bojem torta, bezobrazno čokoladna i opasno ukusna. Da, ona kaže samo voli da jede, a ja da pripremim. Može tu da sedne? Pa neće. Pa ne može da jede ako ne sedne? E, da, ona je deo onaj A od njam njam A tačka V. Ona je deo toga. Ona je deo, ona je Ana i Vesna. I Ana i Vesna. Aha, Vesna je sa nama. Evo, drugi put, ja bih rekla. Drugi put. Da, prošle godine jebo je ove. A Ana, sestra, neće da sedne tu. Kaže, ona voli da proba, ali sada ne može da proba ako nije sela tu. Si čula, sestra? Jes, e. Tačno. Da. Da. A pravi se kao da nas ne čuje, da ne bi snimali. Da. Ej, tako, tako. Ne možeš da probaš ako ne sedneš ovde. Moraš tu. Da. Pa ti vidiš šta ćeš. Tako je. Kako si, Vesna? Sjajno. U prošli put kad sam bila kod tebe, rekla sam ti da sina nisam videla 8 godina. Ja, da. I na moj rođendan... Samo je zazvonio na vrata, nije mi dobro već. Znači, niko nije znao da će da dođe, došao je, šokirao me. Iznenađenje. Iznenađenje za moj rođendan i presrećna sam i to će me držati bar sledeće 3 godine, ja se nadam. Sigurno. Znači, nemam reći. Tako, i htela sam sad, prošli put sam opasnu grešku napravila. Koju? Zamisli, nisam pomenula mog supruga Dejana i Aninog supruga Mišu. Koji su nama velika podrška. Jeste, evo, stidim se. I velika su nam podrška i glavni degustatori svega što. Ti si sad prvo rekla što si imala, da ne bi zaboravila kasnije. I još ovo, ima još. Za mog Miloša poseban pozdrav Ljubi Testrina. E, to, a Miša zna ko je to. Znači, sad si sve rekla. Svi, mislim da jes. E, slatka je. Sve želje, čestitke i pozdravi na početku. Kada ti budeš sigurna da si ti to... Kratko, slatko. Da, da ne bude posle opet zaboravila. Tako je. Šta nam praviš, Vesna? Danas pravimo bojem tortu. Prvo ćemo napraviti koru, 12 belanaca, sam odvojila od žumanaca. 12 čak. Tako je. Dobro. 6 žumanaca stavljam u činiju. I to ću kuvati na pari, a 6 žumanaca, ovdje ću ih mutiti. I to je za krem posle. Pomoći će mi Nataša. Sve ću da pomovim sve što treba. Tako je. 12 belanaca. Dobro. Mikser. Samo da mi dali uključen. Jeste. 200 grama kristal šećera ću dobro umutiti. U tu, u ta belanca. Jeste. E, ovako. U dobro umućena belanca, ja ih najmanje mutim 7 minuta. To je minimum. Dobro, sad nemamo vremena, ali inače bi 7 minuta. Ali, tako je. I sad dodajem 250 grama mlevenih lešnika i lagano mešam. I lagano mešamo. Ok. Tako je. E, ovdje malo vri voda, hoćeš da ja krenem to da mešam isto ovdje? E, sad treba da se žumance prvo umute sa 100 grama kristal šećera. I ja sam mutim. I malo umutiš i to kuvam otprilike 10 minuta. 10 minuta. Tako je. Dodajem 2 kašike kakao praha. Znači lešnik i 2 kašike kakao praha. Tako je. To ti dođe kao neka nugat kora. Joj, kako dobro miriše. Jako sve dobro oko miriše na sve strane. Ja inače lešnik obožavam u kolačima. Jes. Ja sam ljubitelj i oraha i lešnika, u stvari volim sve. Ja više lešnika moram da priznam. Orahe volim u baklavi, tako to, ali lešnik baš obožavam. E, ovo ću sad još malo špatulona i lepo izmešam. I ti pečeš po delovima ili sve odjednom pa sečeš? Sve odjednom i sečem na 3 dela. Ma bravo, pametno. To je najlakše. Ma kako da ne. Kako si inače? Malo duže se peče. Da. Odlično. Jel da? Odlično. Bili smo na odmoru. Kao malo sam kobajagi pocrnela i eto tako, bili smo u Sartiju. Jedan lijepi jesenji odmora. Gde si bila? U Sartiju, u Grčkoj. Opa, lepo. Bili smo ja i sestra sa muževima. Ova tu što neće da uđe. Da, da. Dobro, dobro. Htela sam, nisam sad iskoristila priliku da se zahvalim svim pratiocima koji nas prate na YouTube kanalu njamnjama.v, a svi oni koji to još nisu uradili, uzmite telefon pa lepo ukucajte njamnjama.v i vidjet ćete kakvih sjajnih recepata ima. Tako, njamnjam, kao nešto njamnjam. I to je tako lako. Može ovo redno. Može, kako da ne. Evo, tu je Instagram profil ovaj koji mi prikazujemo. Evo ga. I koliko dugo?
Ja sam pekla 30-35 minuta. Dobro. Prilagodite vreme pečenja vašem šporetu. Tako je. E sad, evo, pošto je pomogao lepo, to možemo i malo mikserom da umutimo. Ok, dobro. Može i tako. Kad se to malo skuva, znači 10 minuta, dodajem 100 grama čokolade. Dobro. Eto tako. Te sarinske stvari volim da pravim. Jel da? Da. Kao lenju pitu koju sam donela. Lenju su donele? Da probaš. A znate s kome je donela, kaže, kaže? Kamermanima. Da, za kamermane i fotografe, molim. Kaže da budem lepa, da me lepo snime. Jeste. E, sad počinjem sa pripremom žutog fila, da ne bi kasnili. Dobro. 6 žumanaca. 6 žumanaca. Ću umutiti sa 100 grama kristal šećera. 100 grama kristal šećera. 2 vanilin šećera. 2 vanilin šećera. Tako je. I kada malo umutim, dodajem 2 kašike brašna. 2 kašike brašna. 2 kašike gustina. 2 gustina, dobro. I dodajem malo mleka koje sam odvojila od 500 ml. Ostatak sam stavila na ringlu da provrim. E, dok ti kuvaš, jaoj, pogledajte ove torte. Ovo se stvarno ne zna šta je lepša. Koja ti je ova? Ova. Jo, to je nešto sa listićima od badema. Vanila torta sa listićima od badema. Mi imamo tu preko 600 snimaka. Veruj mi, ja ni jedan recept na pamet ne znam. Pa ko bi mogao od 600 komada, nemoguće. Ali ima stvarno 3 anđela, to mi je trenutno favorit. 3 anđela? Jeste. Pa onda dinastija, naravno. Ha, dinastija. Onda ovo su čokonugat karamel šumarice. Jo, to je baš dobro. Ima, stvarno, ima i kolača, ima. Više smo koncentrisani na slatkiše. Jako lepo. Vrlo, vrlo, vrlo. A znaš mi se sviđa što si stavila ovakav posluženik, takvi su nekada bili oni starinski. Jeste, to sam ti rekla prošli put, to mi je mama poklonila i to mi je jedan... Jel, to je taj, da, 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 da. Jeste, to je i to mi je jedan od najdražih poklona. Bravo. Evo ga. I ovo kad se zgusne ovaj žuti i njega ću ostaviti da se ohladi. Da se ohladi, ok. Tako je. Da ti pomognem ovo da sklonim. Evo, 3 anđela. Bravo! Čarlijevi anđeli! Bravo, jer može za 3 anđela ova lenja pitaš. Ne, ovo su moji anđeli, čoveče. Sad su i moji. I tvoji. Bote, sad su i moji. Pa pogledajte vi naša 3 anđela, pa ja ih obožavam. Majke mi, ovo je genijalno kako si snimila. Čekaj, stani, neka još malo kamere. Neka još malo da ponudim naše anđele. Evo. Gorje, draga Nataša. E, anđele, pužo, prihvatam samo pozitivne komentare, ništa negativno. Ništa negativno, Vesna. Ja, to! E, jel vidiš? Dobro. Nuši. Hvala. Tako. Evo. Može? Evo. Bravo. Ajde, sada brokolije, da ne izostavimo, nema smisla. Njemu sve da ostaje. E, evo, fil je ovaj gotov i njega ću ostaviti da se hladi. A u redu? E, tako. Samo da se isključi ovdje. Imamo i gore anđelčića, dobro. Evo, čuvamo za ostale anđelčiće. Jao, gdje si anđelčiće? Ko će da ti donese? Mogu ja da otačim. Ja, malo sutra. Dođu posle, svrati do nas. Da. E, sada. Ovako. Slavka, oj Slavka. Hoćeš da odneseš, molim te, osoblju u režiji. Kako da ne? Hvala ti, ovo je Slavka od ove sezone, sa nama upoznajte Slavku. Morala sam te predstaviti. Ha, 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 evo je. Pa se vrati posle i ti. Tako je. 150 grama. A šta ste vi došli? Pogledaj ih, Vesna. Jao, dođi. Jao, koliko imam anđela ovde. Vidiš? Dođi, Ivana, ajde, pa dođite. Dođite sad kad ste već ovde, ajde da... Mi nismo, mi smo došli. Ja...
Ja sam ovo od srca pravila i to mora da bude dobro. Vidi, ona uzela sve? Ne, sve nosi. Nosi, ajde. Da, ajde nosi. Odmah komentar na YouTube tamo. Tako je, sve to da pišete. Šalim se. Hoćemo da završimo čokoladni film. Nikada mi završiti izgleda nećemo. Nećemo. Tišina, ljudi. Ajmo 150 grama putera ću umutiti, pa ću dodati ohlađen i umućen čokoladni film. Dobro, a znači prvo mutiš sam. Da, okay. To je žumanca koja je Nataša kuvala na pari. Tako je. Evo ga. Sad ću sad malo dodamo ovo. Samo da malo umutim. Pa onda spojiš. Jest. E, ovo sam mogu da sklonim, jel tako? Naravno. Njam, njam. Njam, njam. Dobro, Tamara. Odlično. Jao. E. Dobro. E, zato volim da pravim kolače. Kad ljudi ovako uživaju. E, jer moj suprug uglavnom nosi na posao i njegove kolege i oni sve to probaju i uglavnom su pozitivni komentari, što je prosto neverovatno, bar neki ima da im se ne dopada, ali ne. A kad je veliko truda, Vesna, ne može ne valja. Tako da i ovom prilikom i njih puno pozdravljam. Evo ih. Jeste. Čokolad nije gotov. Evo kako je dobar. Odličan. Tako. Nema greške. Samo mora žuti da se umuti kao što je rekao. Beli. Znači sada prvo ovo ovde. Sad prvo puter, tako je, 200 grama putera. Putera. Znači 150 ml tečnog šlaga, 100 grama čokolade. 100 grama čokolade. I ti to lepo možeš, a ja ću da mutim, da te ne isprska tu lepu haljinu, molim te. Može, može. Znači ovde je bilo za žuti fil 200 grama putera. Pa dodajem ohlađen i umućen žuti fil. Tako. E, gotovo. Evo, i žuti fil je gotov i fenomenalan je. Evo ovako. Pošto sam koru podelila popreko na tri dela. I premazujem polovinom čokoladnog fila. Polovinu stavljaš. Tako je. A ti stavljaš na svaku koru oba fila? Da, da. I to začu s posla. Eto, vidiš. Ma da, Malo smo popričali i to kad nemam s kim da pričam, ja pustim muziku i vrem. Obavezno. Šta pustiš? Ali ja sam narodnjak. Izvini, Nataša, ali ja sam narodnjak. A, izvini, Nataša. Ne sme to meni naprotiv. Znači, sad stavljam drugu koru. Ovo je bilo dobro, izvini. Pa danas ne znam da li to, vrate, Šaban je Šaban. Pa Karis Džinović, pa jao. Ana Bekuta, jao. To su glasovi koje obožavam. A Ana Bekuta lepo kuva, da znaš, bila je ovde. Je? Jako lepo. Ja sam videla Snežanu, a i Snežana je isto vrhunski glas. Ali Anu Bekutu obožavam. Eto. Evo, završi i druga kora. Znači, to smo premazali. Ovo, gotovo, jao, jao, sudova, jao! Sjajna je! E, sjajna si! Samo ti pevaj! Nemoj ja da pevam, molim te! Slobodno! Tragovi od kiše i javi se ljubavi, jer ja ne mogu više. Otvori mi svoja vrata. Ja sam čovek koji kuca, verni sluga što te volim, zaljubnik što te volim. Ti kraljice, nemoj, bolje da ne kvarimo. Jo, a gde su čaše? Gde su čaše? Pa, a da nazdravimo! Ej, bravo, svaka ti čast, Vesna. Evo, nema, ide, pleše, pravi torte, pa hrani nas. Pa možeš misliti, evo, uz pesmu sa mnogo ljubavi napravljena torta, možeš misliti kako će biti divna? Najlepša na svetu, ma ne može da... I to je gotovo. Pa. I treću koru okrećemo ovako. I preko. Tako je. I kada malo budemo pritisnem, sekli tortu za kraj... Da.
pusti Anu Beku tu, pa nek ide živo da bude naša Vesna pune duše da ode i da kaže u što sam se provela, Pa ja iz prošli put svima sam pričala. I dragi moji prijatelji, da kažem za sve one koji su me pitali, Nataša je još lepša uživo nego na TV-u. Tako da znate. Znači svakakvih je pitanja bilo. Jel da sipam ovde? Ja sipaj. I Vesna je, boga mi, još se mi simpatičnije i lepše. I baš si onako... Eto tako. Pravi čovek. Pogledaj, evo. Evo. Milina Božić. Milina. I kad se to stegne... Bojem, opa. Da. Gotova. Ide u frižider, otvori mi. Evo, koji? Otvori mi vrata. Oj. Tata. Ovo. Steva, hoće nešto da kaže? Da, gošće, ako može. Molim? Gošće, ako možemo da kaže. Evo, daćemo i Tanji za tu tortu. A gde ide? Ti vidiš ovo mesto? Ja, već, šta da ti kažem? Evo, ovde. I, ja, tu, otvori se moj taj drugi, ta druga vrata. Ova. Tako. Čekaj, ti izvadi onu, a ja ću da stavim ovu. Ovu vadim. Tako. A ona je moja. Pa, svoju izvadi? Aha, moju, pa ja pa, da. Šta će nam... Još, šta je danas? Tako. El Merkur ili ona je u onom ili kako ne se... Ne znam, ja to učeo. Nešto nije u Gotova, pogledajte, ljudi, stajala. Jao! Jer nam se može, jer imamo Vesnu i takve ljude. Šta da radimo? Više sam posvećena ukusnim tortama. Opa! Ajmo! Sjajna si, Vesna! Sada ti žuti, Vesna! El možeš ovu za bavnjak? Ma voda, Ana, tvoje sve! No. Ajmo, jed. Sada vidimo kako je tort. Ajde, idemo! Ajmo! Gde da pevam da upropasti? Jo, gle kakva je! Pa vrate, ljudi! I sad onaj fotograf kome sam dala najlepše parče lenje pite da napravi lepu sliku. Gde nam je fotograf? Da, to si ti! Prozvan si upravo. E, onda ćeš iseći jedno drugo parče. Da, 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 seci. Ti si prozvan. Kaže da napraviš najlepše slikaš. Pa pogledaj kakva je. Vidi, ajde lepo pogledaj. Da je slikaš. Kako pet ćeš da slikaš? Jezika govori. To ti tako da mora da jede da bi slikao. Ajde prvo da nam kaže da vidimo kakvi su utisci. Ode on. Ode? Ode, Dača. Seci dalje, moja ti, Vesna. Tako. Teška odluka, Vesna, kome ćemo? Kome god. Evo. Ja moram da vas pomoram, vi ste toliko pozitivni. Evo danas, nisam ništa ni rekla. Hvala najlepše. Našu stranicu, vratimo se. Mikrofon. Ja moram da ste toliko pozitivni i muzika i sve divni ste. Stvarno, pratit ćemo vašu stranicu. Hvala vam redovno. Hvala od srca. Stvarno. Sve najbolje. Vidjet ćemo se još. Nego šta? Pa evo, Nataša već sprema za sledeći mesec, kaže, dolaziš. Naravno, nego šta? Družit ćemo se baš puno. Pogledajte ovo, stvarno lepotica. Milina. Evo. Tu nam je Bojem, ovde još jedan Bojem. Ovde mnogo anđela, svega imamo. Živeli mi. Kakva je? Ko je probao da vidimo? Dođi, Vesna. Gde ću? Tamo sa ovakim šlicom. Ajde, što foliš šlicu? Ko je probao da vidimo? Odlična je torta. Odlična. Kremasta, fina, divna. Čokoladna. Da, pun ukus. Milina. Prelepo. Kumarica je bolja. Pogledajte. Vesna i njam Ava. A.B. Pratite, ne čekajte. Nema nazad, ostani. Hvala, Nataša. Hvala.